Gospođo Stefanović, juče smo, eto, ekskluzivno imali informaciju da je grad Pirot i određene ustanove u našem gradu, da su prošle onu prvu fazu kada su prekogranični projekti u pitanju. Možemo li danas da konkretizujemo? Grad Pirot je prošao prvu fazu sa dva projekta. O kakvim se projektima radi? Eto, malo da ih pojasnimo posetiocima portala. Tako je, juče izašla zvanična lista projekata koji idu u sledeću fazu evaluacije. Po ovom pozivu pravilo je bilo da svaka institucija može da aplicira sa najviše dva projekata, gde u jednom projektu može biti vodeći partner, a u drugom je partner ili u oba projekta samo partner. Grad Pirot je ovom prilikom aplicirao sa dva projekta. U projektu izgradnja terena sa veštačkom travom je on vodeći partner, dok je opština Montana iz Bugarske partner na projektu. Radi se o projektu izgradnje terena sa veštačkom travom u naselju Senjak, gde pored zatvorenog bazena nedostaje prosto takav jedan sportski sadržaj. Vrednost ovog projekta za grad Pirot je oko 300.000 evra. Drugi projekat je razvoj IT sektora u prekograničnom regionu, gde je vodeći partner na ovom projektu Matematička gimnazija iz Montane, a grad Pirot partner na projektu. Vrednost ovog projekta za grad Pirot je oko 100.000 evra i ovaj projekat podrazumeva obuke za mlade ljude do 29 godina starosti iz oblasti IT sektora, što će im omogućiti da kasnije lakše nađu zaposlenje u ovoj oblasti koja je sada u ekspanziji u našoj zemlji. I da ponovimo šta predstoji u daljem krugu, da kažemo, kada su projekti u pitanju. Dalje, evaluacija podrazumeva pregled budžeta i pregled aktivnosti svakog projekta, tako da će u narednom periodu izabrani konsultanti pregledavati naše budžete, aktivnosti koje smo predložili, sagledavati realnost samih projekata i do kraja jeseni bi trebalo da imamo neku konačnu ocenu projekata koji će biti prihvaćeni za finansiranje u okviru drugog poziva Interregipa prekograničnog programa Bugarska Srbija. Kako su vaše očekivanja? Pa naše očekivanja su svakako velika, dosta truda i rada smo uložili. Nadamo se da će veliki broj projekata iz Pirota biti izabran, kao i u svakom pozivu, kao i do sada što smo bili lideri u prekograničnoj saradnji. Nadamo se da ćemo tu reputaciju sačuvati i dalje.